Garica je unutra. Maksimalno sam opterećen. Evo me ispred ciljeva. Kiša me uhvatila. Garica. Garica. Garica, pa moramo mi Garicu našu vidjeti. Evo, pa ne može to tako. Garica. Čekaj, ispade mi ovaj. Čekaj. Ne, pazi. Oho, Garica. Ne smiješ van, znaš. Auta imaju. Evo, Pepo moje. Curica moja, curica. Da, idemo pa će nam biti Pepo. Samo da ja tebi stavim to. Čekaj, da oni tebe vide. Samo malo. Sve dobro. Sve u redu, a? Jebo mu ti, vidiš ti kako jako. Tako. Tako, idemo. Može? Oho. Evo ga. Gaste. A Garicu malo kasnije. Evo ga, moja Garica. Evo nas, Garica. Mala, dođi Garica. Mala, da vidiš koga imamo. Garica. Ček, samo polako. Mala. Ajde, curica. Op. Joj, Pepo moje. Evo ga. Ima zraka unutra. Ima. Samo mi ostane mi još. Ček. Prvo da mi ispitamo. Moramo piškit. Jebote, u Sisku sam se zajebo i pustio je i jedvo je uhvatio. Sad ne smijem više, znaš. Ona bi odmah kući išla. Pa što si se toliko udebljao, Mijo, pobogu, brat?